kolju ne zna kako mi je. Ne mogu više da izdržim. Ja ćeš ti uvatila te proći. Neću da... Mirane, luda sam, neću da budem ovde više, ludit ću bre, počet ću da budem na lekovima, ne želim sebi to da dozvolim. Ti sebi ti zove. Neću sebi to da dozvolim, bre. Ti sebi zove, ti lakše, ajde. Neću, ne mi da... Nije mi dobro. Nije mi dobro, bre, gušim se tako sa sobom, bre. Sudara, ćeš da slaviš sad nešto ovde, šta? Luna,